Kapitan je danas kapitenski. Ono što je bio utisak da smo imali izuzetno čvrstu odbranu, borba je bila na sredini terena, tu su čak i oni imali možda i više lopte nego mi, ali smo imali bolju završnicu. Svaka čast, sve čestitke. Tako je. Hvala na čestitkama. Pa ovo je bilo izuzetno teška utakmica jer je odlučivala, mislim, može da odluče ko će ostati u ligi. Izuzetno puno šansi na obe strane. U sredini je bilo čvrsto veoma, možda su oni nekim momentima i igrali malo grubije, ali ipak smo bili borbeni i zato smo i pobedili. Radnički nije trebalo se naći ovde gde se našao, međutim, da pokušamo se izvučemo iz ove situacije. Pa nije trebalo, znate, ni iskustvo. Iskustvo je to što to je učinilo da smo na kraju tabele, ali imamo šanse. Sad je sve u našim rukama. U sredu idemo u Kraljevo po 3 boda. Ja se nadam da ćemo ostvariti povratni rezultat i posle Partizan i Kruševac ovamo. U sredu idemo u Kraljevo. Srećom. Hvala.